Danas se nalazimo na jednom prelepom ambijentu u Lapovu na privatnom posjedu Jelene Jelenković, gde je planirano da se izgradi etno selo. Ovde vidite već je urađeno skoro 70%, 70% je urađeno šta je u planu. Znači, samo da nabrojim neke stvari koje će ovde da se događaju i koje će mnogo značiti za našu opštinu Lapovo, jer će ovde da se najverovatnije održavaju sve neke veće manifestacije, naravno u saradnju sa Centrom za kulturu i sa opštinom. Znači, početak će biti igraonica za decu, koja je već napravljena 150 kvadrata površine, znači još samo sa nekim dodacima i najverovatnije možda da će biti otvorena u maju mesecu. Svi ostali dodaci koji se ovde nalaze, bit će znači ovde jedno 200 metara odavde na istoj parceli bit će posjed gde će biti životinje. Znači od mini konja preko raznih malih mini ovčica, kozica i tako dalje, gde će deca dolaziti ovde da to gledaju. I naravno osmišljeno je još nešto da u saradnji isto sa opštinom, vrtićem i ostalim ustanovama da ovde na jedno 20 ari parcele gde će biti posađene bašte i gde bi deca dolazila iz vrtića, odnosno iz škole i gde bi sadili neke svoje biljke i preko leta bi te biljke ljudi održavali, ali uvek kada bi deca došla, znači oni bi imali svoju biljku koja bi znači od sađenja dok ne uzri bila njihova biljkica. To je još jedan dodatak i naravno ovde će biti dosta raznih manifestacija. Ovde imamo napravljenu binu skoro 30 kvadrata koja će služiti za folklorne sekcije, za recitatorske sekcije, književne večeri i sve ostalo što dolazi uz to. Druga stvar, ovde može da sedne negde, bit će i za goste, naravno mi računamo na naše Lapovce pretežno, ali naravno nama će ovde dolaziti najverovatnije i ljudi iz celoga sveta. Što već imamo ovde neke posete gde su ljudi dolazili iz Vijetnama, gde su ljudi dolazili ovde koji rade na ovo veliko naše gradilište koje je još jedno od prelepih ambijenata ovde, gde će da se zaposli preko 200 radnika Lapovaca, znači, a na ovom posjedu i radnici koji rade ovde, ima ih iz svih krajeva sveta, već su posetili ovako u hodu, što se kaže ovo. A inače, planiramo još ovde da uradimo jednu konjičku stazu, odnosno pošto će biti životinje ovde u etno selu, znači ta bi staza bila negde oko 3 km prema Gvozdenjaku, gde bi bila i škola jahanja. Znači, pošto imamo ovde ljude koji se bave time i koji znaju to šta rade, a ovamo nam nije u smislu priroda je, znači putevi su baš ono od zemlje gde su baš pogodni za takve stvari. I još nešto, znači ovde će biti, negde može da sedne skoro 100-ak ljudi sada napolje pod suncobranima kao gosti koji će da dolaze ovde. Ovo etno domaćinstvo, Dačini Vajati, da najavim samo, se zove, znači zapošljavaće negde od 10 do 15 ljudi. Znači počev od ljudi koji će biti za hortikulturu do profesionalnih kuvara i konobara. Nadam se da je ovo jedno, ajde da neću da budem mnogo da hvalim, ali da kažem da će ovo biti jedno od prelepih mesta. Hteo bih da naglasim samo da do sada je opština Lapovo sa svojim celim rukovodstvom posećivala više puta ovde i naravno mogu da daje ljudi neku podršku u skladu sa zakonom koliko to njima dozvoljava budžet ili uopšte neka bespovratna sredstva i to što će odgovarati ovim ljudima koji žele da ovo naprave ovde kod nas, što bi bilo stvarno izuzetno lepo i prelepo.